Poštovani gledalci, dobroveče. Evo, od pre mesec, dva, da kažemo, na čelu opšte bolnice imamo novog direktora, doktora Slobodana Novaka, koji je do tada da obavljao funkciju direktora Doma zdravlja u Pančevu, što bi značilo na svojevrsan način diskontinuitet u politici koja je sprovođenja kad je u pitanju opšta bolnica u Pančevu u prethodnih deceniju i da kažemo malo više, pa evo tim povodom moj večerašnji gost je i direktor opšte bolnice Slobodana Novaka. Dobroveče, hvala što ste došli. Dobroveče, hvala na pozivu. Eto, kao što sam rekao i u najavi, neka priča koja jeste diskontinuitet u odnosu na nešto što se dešavalo u zadnjih 12 do 15 godina, ako ne možda i više čak kad je u pitanju opšta bolnica, šta je ono što ste zatekli kada ste došli? Kakva je situacija bila tamo? Pričat ćemo posle u internom i u svemu ovome, ali onako nekako globalna situacija, finansijska, videli smo u nekim vašim ranijim izjavama da nije baš sjajna. Situacija je više nego složena i dan danas, a i tog dana kad sam preuzeo dužnost, a preuzeo sam zvanično 3. avgusta, znači ustanova koja je prezadužena za prethodne dve godine od 2014. do 2016. dug opšte bolnice je porastao sa nekih 80 miliona na 131 milion tog dana, znači ono što su radile stručne službe i što se lako može definisati i proveriti. Jedan vrlo nepovoljan status privatnog pogrebnog preduzeća Konkordije u okviru bolnice, jedan neželjeni događaj koji se desio u privatnoj ambulanti bolnice bio i povod da pokrajinska vlada razreši mog prethodnika i da mene imenuje kao vršioca dužnosti, zato što je došlo do jednog, da kažem, smrtnog slučaja u privatnoj ambulanti, nakon čega je dodatno, da kažem, ajde kap, možda koja je i prelila čašu, je bio odnos Konkordije, odnosno tog privatnog pogrebnika prema porodici, jer su njima sutradan ispostavili fakturu na nekih 11-12 hiljada dinara da plate usluge privatnog pogrebnika koje su potpuno nedefinisane. Kad pričamo o tome, znači postupak sa umrlim licima potpuno van zakona što je ustanovila inspekcija Ministarstva zdravlja. Možda sad ne pričamo mnogo o tim temama, nije ni taj tip emisije, ali jednostavno gledat ću da što manje pominjemo umrla lica i pogrebnike, ali moram da pojasnim zbog gledalca i zbog vas da je situacija bila da su umrlim licima faktički manipulisali radnici privatnog pogrebnog preduzeća, što nema nigde u svetu, da ulaze ljudi koji nisu zaposleni u bolnici u tri noću na neko od bolničkih odeljenja i da spuštaju ta umrla lica u njihov prostor koji su zakupili pod nekim nejasnim okolnostima i da porodica nema nikakvu mogućnost da se odupre tome. Jer u tri noću se i porodici, recimo pošalje telegram ili se javi telefonom da je preminuo njihov član porodice, oni obično dolaze ujutru da vrši identifikaciju umrlog lica i kasnije sve ono što ide. Oni su znači direktno uzimali iz provodnicu lešak, znači papire, isprovodili u svoj prostor u hladnjači koji su u jednom delu suterena naših hirurškog hola uredili. I naravno da je to mužu, da je preminule žene, bilo dodatan razlog i okidač da pokrene se sva ona i medijska kampanja i priča. Naravno da kada dođete u ustanovu koja je više prisutna na tim nekim stranicama i hronika, da nije lako uz objektivne okolnosti i težinu. Mislim, Pančevačka bolnica je jedan onako eklatantan primer loše vlasti i demokratske stranke u Vojvodini, pošto smo mi osnivači pokrajina. Tako da sve ono što se loše dešavalo prethodnih 15 godina sada je kulminiralo. Znači, sa jednom zapuštenom ustanovom, sa zastarelom opremom. Kad sam ušao u bolnicu, nije radio skener, nije radio digitalni rentgen. Vrlo sumnjive javne nabavke po pitanju servisa medicinskih opreme. To nisu ni malo mala sredstva. Ja sam bio prinuđen da obustavim raspisanu i maltene završenu javnu nabavku za servis opreme za naredne dve godine u iznosu od nekih 35 miliona dinara. Sa jednim potpuno netransparentnim tokom prijave kvara, servisiranja, bez nadzora. Jedan dobar deo opreme koji je iznešen iz bolnice u prethodnih 4-5 godina možda ima čak 2012. jedan operacijalni stol, čini mi se,
da smo jedva uspjeli ući u trag tome da su iznešeni u svrhu popravke, a da nikad nisu vraćeni. Nekoliko aparata koji su bili navodno nepopravljivi su međuvremeno servisirani i popravljeni. Kada je došao ovlašten servis da popravi mašine za razvijanje filmova, on je otprilike meni objašnjavao, to je kao kad popravljate golfa, stavljate delove od stojadina. Mislim, tako da jedna, kažem, potpuno nestvarna situacija da se dešava u 21. veku i, kažem, tu je bio neki sličan modus pljačke ovog naroda sproveden od strane Demokratske stranke. Tako da je, nažalost, kažem, ima mnogo stvari gde god smo se nešto pipnu, naišao sam na neku trulu dasku, tako da kažem. I predstoji nam velik posao i organizaciono i materijalno da pokušamo tu bolnicu da vratimo na mesto koje pripada i koje je nekad zauzimala. Tako da, otprilike smo sad negde sanirali najveće, da kažem, probleme. Uspjeli smo da zatvorimo, da kažem, neke mjesta gdje se odlivale sredstva nekontrolisano, tako da ja očekujem do kraja godine da ćemo i taj dug da smanjimo. Da kažem, sa 130 je bio zadovoljan kada bi došli na nekih 110 miliona do kraja godine, možda bude i bolje, ali da ne budem preveliki optimista, sa tim da naravno obezbeđujemo sve to što je i bilo pokvareno, međuvremeno je popravljeno, tako da funkcioniše skener. Mi faktički spadamo u mali broj ustanova koji nema listu čekanja, to je lista zakazivanja. Kad se nešto dobije u roku 30 dana, to i nije lista čekanja. Znači, mi skenere uradimo sve u okviru 30 dana od dana zakazivanja. Naravno da onkološki pacijenti, hitni slučaj, se rade istog dana. Tako da smo uspjeli da kažemo da neke stvari dotrgnemo i zatrgnemo. Kožno odeljenje, recimo, godinama nije radilo u drugoj smeni. Samo u prvoj smeni sad. Da li je to bilo zato da bi popodne išli u privatne ordinacije građani Pančeva, neću da aludiram, ali pretpostavljam razlog. Od 1. oktobra će raditi kožni dispanzer ili odeljenje od 7 do 20 časova, tako da ljudi koji su zaposleni mogu da odu popodne kod dermatologa našeg u bolnici, a da ne plaćaju to po privatnim ordinacijama. I prijemna urgentna služba je donekle reorganizovana. Naravno da smo mi tu limitirani i stanjem objekta i pogotovo taj internistički blok, ali evo, pokušavamo da te stvari, ono što je moglo u ovom nekom periodu, da zategnemo i da se napravi veća prolaznost pacijentima, implementiran je taj informacioni sistem. Uspjeli smo da, i bez obzira što se tu recimo sudaraju dva načina zakazivanja, pa je malo u organizaciji teže, ali napravili smo neki modus da lekari rade i prekovremeno, da pokušamo da ne pravimo velike repove u tim zakazivanjima, tako da se nadam da ćemo do kraja godine i da uđemo potpuno u taj informacijalni sistem zakazivanja pacijenata, da ćemo da uspijemo da ispeglamo taj neki, kažem, negdje preklapanje onog klasičnog sistema zakazivanja u Svesku koji je bio, eto, do početka septembra prisutan. I onda bi to stvorilo opet manje redove i sad već ima, mislim, manjih čekanja. Zakazuju se elektronskim putem, nema onih čuvenih kolona koje su se tamo od ulice Miloša Tribinca vrtile oko prvog u mesecu. Tako da mislim da sve ono što se može uraditi bez velikih sredstava da smo radili. Koliko je, ajde, vratit ćemo se na finansijsku situaciju i na Konkordiju, malo još neke detalje, s obzirom na sve što ste izneli, ipak je to, ipak su to neke ozbiljne stvari koje su evidentno, da kažemo, godinama bile ustaljene u funkcionisanju jedne takve ustanove kao što je opšta bolnica u Pančevu. Ste imali otpora prilikom, da kažemo, seče, da kažemo, evo na početku i ti stvari? Kako ne, znate, ljudi kad naviknu da im pripada nešto što im u stvari ne pripada, oni misle da je to normalno. Tako da imamo mi tu, ali dobro, navikli smo, imao sam neku ne baš tako drastičnu situaciju u domu zdravlja pre 4 godine, pa sam izašao na kraj, izaću i ovdje na kraj. Tako da, naravno da je smenjen šef javne nabavke, čiji muž je vlasnik firme koja vrše servis u bolnici. Mislim, žuta podmornica je dobra samo u izvodbi Beatlesa, sve ostalo je katastrofa. Nije sukob interesa. Da, ovo nije sukob interesa. Tako da pravili su, kažem, neke... Meni je bilo čudno da mnogi od tih stvari nisu ranije došle
na uvid javnosti. Mi smo potpuno otvoreni za svaku vrstu saradnje, naravno, i shvatamo medije kao svoje prijatelje. Znači, tamo gde dobijamo kritike negativne, to nam daje samo mogućnost da nešto iskorigujemo. A, kažem, ljudi su, postoje tu jedan lanac, uspjeli smo to da zaustavimo i neće biti u buduće toga, bit će svaka javna nabavka javno obnavljena, kao što je sama riječ kaže, objavljena i na portalu i tražit ćemo naravno da servisiraju opremu ljudi koji su ovlašteni za to, koji imaju sertifikate. Mi smo ovdje bili u situaciji da isti čovjek servisira i mašinu u vešeraju i skener, što je potpuno nenormalno, anahrono, ali i danas to sve košta višestruko, zato je nastao taj dug. Od prethodne, znači, dve godine, 50 miliona je bolnica Pančevo ušla u dubiozu. To sam baš teo da pitam, odakle dugo 130 miliona? Nenamensko trošenje, nerealne javne nabavke, znači, oni koji se malo bave tim ovim poslom, a ja sam, eto, spletom okolnosti, morao da uđem i u tu vrstu administracije, znači, javna nabavka se pravi tamo gde postoji jasan finansijski plan. Znači, plan nabavke mora da usledi sa finansijskim planom. Od prilike da prevedem zbog gledalaca, pokrijete se čerbetom koliko je dugačko. Ne može, mislim, znači, jedno su želje, drugo su mogućnosti. Ovdje to nije bio slučaj. I vi možete doći u situaciju kao jedna državna ustanova i bolnica da vam svi daju neku vrstu usluga ili robe na poček. I računaju da će uvijek da stane država iza toga. Neko će te namnožene račune morati da plati. Opet će da plaća bolnica Pančevo, pokrajina. Znači, potpuno nerealni. Znači, oni su sad, kažem da sam došao par dana kasnije, prošla bi ta nabavka servisiranja na još 35 miliona. Pravili su, recimo, ove godine, sve su nabavke rađene na dve godine. Što nije normalno, jer vi ne znate ekonomske parametre ni za 2017. a kamoli za 2018. Ali bio cilj da se zaštite neki ljudi koji su tu već godinama vršljali po pitanju nabavke servisa, nabavka hrane, nabavka medicinskog materijala, ko zna čega sve ne. Oni su raspisali sve što su mogli. Ja da sam došao 2-3 dana kasnije na ovo mesto i taj servis bi prošao za naredne dve godine na još 35 miliona. I onda dobijete, recimo, fakturu za servis klime, gde je sat 200 dinara, tako se ulazi sa jeftinom cenom radnog sata. Onda 25 sati se vrši popravka te klime. Pa za 25 sati bi napravili novu klimu. I onda dođe kad se 25 puta 205.000 plus PDV, klima koja je već par godina stara, otprilike jedna popravka klime je u visini vrednosti te isto klima uređaja. Da li je to normalno ili nije? A imamo, ne znam, par stotina klima u bolnici. Kad to saberete, gde su sve pare odlazile, tako se tih 50 miliona napravilo. Znači, ono što je fond kontrolisao po pitanju svojih sredstava, postoje nenamensko trošenje, da recimo, znači, mi dobijamo iz fonda uobročeno na 15 dana određena sredstva. Nešto se odnosi na plate zaposlenih, nešto na prevoz, nešto na materijalne troškove, nešto na sanitetski materijal, nešto na energente, nešto na dijalizu. Sad imate situaciju da nekom isplaćujete stimulacije koje idu sopstvenih sredstava ili prekovremene sate ili već neke neugovorene radnike i onda se povuku pare iz dijalize koje tog časa imate na računu, platite njima i nemate ovamo šanse da to vratite. Tako da je fond ustanovio da je bilo neracionalnog, odnosno nenamenskog trošenja sredstava, jer fond je strogo uslovio, znači mi dajemo pare za energente, ne možete sa energenata da plaćate ishranu. Pare za hranu dobijate, znači, zbog lakše kontrole. Tako da, eto, tako se pravi. Znači, jedno je nenamensko trošenje sredstava, drugo su neopravdano visoki računi. Eto, mi vodovodu dugujemo 22 miliona dinara, na primjer. Godinama se voda nije plaćala. Išlo se, naravno, na svest ljudi u vodovodu da neće niko zatvoriti vodu u bolnici, što je, mislim, ali s druge strane se duže da plaćate. Vodovod teoretski može da blokira račun bolnice. Bez obzira što bi to bilo na neki način opet neki težak akt, da kažem, prema bolnici u kojoj se svi mi lečimo, naši najbliži.
Ali, mislim, ne možemo ni da ignorišemo da fakture za vodu dođu na 22 miliona. Ajde da vidimo gde možemo da smanjimo tu potrošnju vode, da li su ispravne vodovodne sanitarije, vodokotliće, ne znam šta sve, gde možda se napravi račun od 20 i nešto miliona dinara. Jer ima, sudeći po vašem ovim sad izjavama, ovde posla i za nadležne organe i eventualno ako imate ih obavestili. Poslijemo Konkordiji, to je posebno nekako. Nadležni organi su već desetak dana, pa da i ja, prisutni u bolnici, tako da su istraživali Konkordiju i javne nabavke su uzeli da istražuju, tako da očekujem i od njih pomoć u tom smislu da će nam dati pravo rešenje. Ono što smo mi za Konkordiju mogli da uradimo, obzirom da je ugovor pisan potpuno nepovoljno po bolnicu, posebno nepovoljno po građanstvo, a bolnica nema nikakav uvid u to koliko se kome i šta naplaćuje. A cenovnik koji sam ja dobio od vlasnika Konkordije ima jedno 12 do 14 stavki. I mi nikako nemamo kontrolu na tim šta on naplaćuje. Ono što smo mi mogli da uradimo po zakonu, to je da ponovo formiramo našu službu mrtvačnice, koja je u sklopu službe patologije, jer je naš taj deo je potpuno bio zatvoren. I ljudi koji tu inače rade su bili razmešteni na druga odeljenja. Tako da su sa svim umrlim licima, a bude ih oko 80 do 90 mesečno u našoj ustanovi, radili radnici Konkordije isključivo. Obzirom da je to i protivzakonito i pozvan, ja sam zato i pozvao inspekciju Ministarstva zdravlja da dođe da mi to i napiše i tražili su da napišemo pravilnik nov koji nismo ni imali. Pravilnik smo napisali o postupku sa umrlim licima usklađen sa zakonom o zdravstvenoj zaštiti i po tom pravilniku, znači, vratili smo ponovno na ono što je i bilo nekada, da, recimo, pacijenta koji premine na internom odeljenju spuštaju dole u suterin gde je naša isto služba i naša prosektura, spuštaju zaposlene sestre, tehničari na internom odeljenju. Ako je noć ili uglavnom do jutra, kada dolazi porodica, vrši identifikaciju, dobija papire, potvrdu o uzroku smrti itd. I od tada oni imaju pravo da kažu mi ćemo da prenesemo pokojnika u Konkordiju, u gradsko zelenilo, to je ili neki privatnik drugi u gradu ili naseljenog mesta, ali smo mi omogućili ono što smo bili dužni, znači da porodica isključivo ima pravo da odluči šta će i kada će i koga će da angažuje. To je oni za prethodnih 3 meseca, negde od marta su ušli, Konkordija je tu ušla, znači i duže, faktično do pre nekih 15-ak dana, nisu imali to pravo. Kako su oni reagovali? Znam da su teški momenti kada se desi smrt u porodici i sve. Da li oni u tom momentu možda i razmišljaju upravo o ovome što, o čemu vi pričate, da ih neko možda u tom momentu zloupotrebljava kako bi stvorio sebi prihod ili nije bilo baš toliko pritužbi? Bilo je, naravno, bilo je primjedbi ljudi koji ne mogu da plate. Pa su dolazili, žalili se, kako to sad u bolnici, ili ne mogu da plate taj puni iznos. Jer, kažem, to je neki 12 čini se stavki na tom papiru gde su oni postavili cenovnik. To je, naravno, sve ono bez prodaje pogrebne opreme. Tu je tek nastavak. Obzirom da je ugovor pisan faktički u Konkordiji, pa je samo potpisan u bolnici, jako je malo prostora da se raskine ugovor. Mi smo onda poslali aneks ugovora, usklađen sa procedurom o postupanju s drugim licima. Naravno, u ugovoru recimo nije predviđeno plaćanje troškova režije, odnosno vode, struje, grejanja, u bolničkom prostoru. A oni ga koriste? Oni ga koriste, naravno, kao svoj resurs. Iznos tog zakupa je 95.000 dinara mesečno, što je smešno u odnosu na profit koji se tu ostvaruje. Poslali smo zahtev za aneksiranjem ugovora, oni su to odbacili. U tom odgovoru, u posljednjem pasusu, prete nama tužbom za neostvarenu dobit, ako po njihovom mišljenju protivzakonito raskinemo ugovor, u vrednosti od nekoliko stotina hiljada evra. E, to je suština svega. I to jeste zarada na petogodišnjem nivou od nekoliko stotina hiljada evra. To su oni indirektno priznali. Jer su napisali to u tom pasusu. Ukoliko ipak lakomisleno i tako neki lakomisleno jedan od izraza koji su upotrebili, raskinemo taj ugovor jednostrano,
biće oni prinuđeni da nas tuže za neostvarenu dobit u visini od nekoliko stotina hiljada evra. E, to dovoljno govori o ljudima koji su bili u bolnici pre mene, delegirani od strane Demokratske stranke. Inače, znamo da je Demokratska stranka u Vojvodini imala najveću nekako, najveći profit i najveću želju da se ukradu pare na najtežim socijalnim kategorijama. Da li su deca nezbrinuta, da li ljudska smrt i tuga, neke porodice u pitanju, sa tim se najlakše trgovalo, to se najlakše unovčavalo i prodavalo i to ovde bio cilj. Znači, nisam ponio taj papir da vam pokažem, ali evo, mislim da možemo da pričamo. Da smo i radili te prilogu, ako se ne da. Jeste, radili ste, pa nisam vam dao aneks ugovora. Biće, ja mislim, sutra informativne emisije. Nema nikakvog problema. Znači, u zadnjem pasusu nama ljudi prete tužbom za neostvarenu dobit u visini od nekoliko stotina hiljada evra. I to je kad se napravi kalkulacija na osnovu njihovog cenovnika i troškova. A da vam kažem, recimo, da je prosječno, recimo, 100 evra vrednost tog njihovog oblačenja, kupanja i ne znam tih usluga bez pogrebne opreme. I imate 80 u bolnici koji su do pre neki dan išli svi kod njih. Pa 80 puta 100 je 8.000 evra, puta 12 meseci 96.000, puta 5 godina nešto manje 480.000 evra. I to su oni sami napisali. To je njihova kalkulacija. Ja sam samo ispratio u brojkama. Dobro, bitno je ovo da građani čuju da budu upoznati i sa svojim pravima i sa onim što može da ih čeka u narednom periodu u bolnici, a naravno i da budu upoznati i sa onim što se dešavalo u prethodnom periodu, čisto da ta nekako priča ne prođe, da kažemo, ne u smislu nezapamćeno. Eto, čisto se zna šta je urađeno, iako smo i mi, ja mislim, i ostali mediji, pa i u Srbiji objavljivali ovoj priči kada je u pitanju ugovor opšte bolnice i Konkordije. Kao što sam i najavio, vidjet ćemo sutra nešto možda u našim informativnim emisijama o epilogu ove cele priče. Još jedno, da kažemo, onako nekih škakljivih tema u bolnici, doduše, bilo i takođe kod nas na televiziji, učin sam vidio na jednom novom portalu Južni Banat, jeste i situacija kada je u pitanju interno deljenje, koje znamo da se već nalazi, ne naravno vašom krivicom, u katastrofalnom stanju, ali je li imate, znam da ste u dobrim kontaktima i sa pokrajinskim sekretarom, je li ima nekih naznaka da će ta cijela priča konačno početi da se rešava? Pa da ne vraćamo filmu nazad kako su krenulo obećanje od direktora fonda, tadašnjeg direktora, od projekta. Na kraju se završilo da nema ni projekta, ni para, ni ispravit ćete. To je posebna sad priča vezana za projekt. Ja uopšte ne sumnjam recimo u garnituru ljudi koji je na vlasti ovde, pokrajina Beograd, odnosno Srbija, da kažem, i da ćemo mi u našem mandatu vlasti da to interno deljenje dovedemo u pristojno stanje. Imamo obećanja i pokrajinskog sekretara i drugih ljudi iz politike da će Pančevačka bolnica biti sigurno u fokusu njihovih interesa. Ono što je trenutno, recimo, pravna jedna začkoljica, uz naravno sudbinu još jednog demokratskog skadra na Bojani, a to je Zavod za javno zdravlje, gde smo i mi direktno oštećeni time što su oni u našem prostoru, tako da ne možemo pristupiti temeljnoj rekonstrukciji objekta, ali ono što je sad recimo također interesantno da smo u jednoj pat poziciji po pitanju odnosa između nas i kuće koja je projektovala, odnosno pokušala da izgradi projekat sanacije internog odeljenja. To je naravno sve dirigovano bilo iz Novog Sada, iz tadašnjeg fonda, sadašnje uprave za kapitalne investicije. Mi smo na jednom sudskom sporu gde sad se vršilo se veštačenje jedno pa drugo, da li je projekat isporučeno celost ili nije, njima je plaćeno 20% vrednosti projekta. Sad tvrdim da projekat koji su isporučili nije dovoljan ni kvantitativno, ni kvalitativno. Čak krajem prošle godine po nalogu tadašnjeg direktora fonda Nebojše Malenkovića je puštena bankarska garancija na naplatu toj Eurogardi grupi u vrednosti od nekih 500.000 dinara. Sad su oni podneli krivičnu prijavu protiv mog prethodnika zato što im je pustio tu bankarsku na naplatu i sada je i oko toga je bila policija dolazila u bolnicu da vidi da li je taj projekat nije li isporučen. Jeste, sad se to je neka stvar, doduše građevinske struke i veštačenja,
Ono što je nepovoljno, što smo mi sad u jednoj vezanoj situaciji, vezano za projekat, dok ne vidimo šta će biti sa tim projektom, ne možemo ni da pristupimo eventualno izradi novog projekta. Iako je moja ideja da pokušamo naći kompromis da se taj projekat dotera da bude arhitektonski, građevinski prihvatljiv, da bi sa tim mogli da apliciramo za sredstva za rekonstrukciju. To su ne male pare, znači u tom nekom građevinskom delu bi trebalo oko 500 miliona dinara da se sredi od fizikalne do četvrtog sprata, s tim što treba da se rešava sudbina zavoda za koji je takođe potrebno nekih 200 i nešto miliona po procenama, oko 2 miliona evra, da se završi zgrada koja je već godinama onako polu završenom stanju, da bi oni izašli, da bi mi, ja bih lično bio zadovoljan ako 2017. Zavod za javno zdravlje se definiše, izađe i sredi se ta priča, da bi mogli 2018. da krenemo u temeljnu rekonstrukciju i da završamo taj posao. Ima neke šanse da recimo, sad možda moja neka pretpostavka, možda nisam ni u pravu, možda ne znam ni procedure, recimo da s obzirom na vaše i dobre iskustva prilikom vođenja doma zdravlja i saradnje sa lokalnom samoupravom, možda lokalna samouprava kroz svoje firme pronađe neko projektno rešenje koje bi moglo da vam pomogne kada je u pitanju interno odeljenje ili ne postoje baš neke zakonske mogućnosti za to? Malo je tu administrativno jako sporno i da gradski budžet na bilo koji način finansira bolnicu, pa čak i da se uključuje direkcija grada. Direkcija je dala ranije jednu svoju komisiju tim ljudi koji je osporavao vrednost projekta, ovog koji je sad predmet sudskog spora. Vidjet ćemo šta će sa tim biti. Ja sam pokušao, bili su kod mene ti ljudi iz Eurogardija, da pokušamo da nađemo kompromisi da se taj projekat završi u najskorije vreme. Oni mi tvrde da čak u roku 30 dana definisanja situacije možemo da dođemo u situaciju da dobijemo građevinsku dozvolu koja je zapravo i početak u nekoj realizaciji sredstava za rekonstrukciju internog odeljenja. Kako je situacija kad su u pitanju, ajde krenemo od ostalih odeljenja u bolnici, ima ih toliko? Svuda je jako teško. U prirodnoj urgentnoj službi taj plafon se zamalo obrušio, prokišnjava. Na neurologiji je stanje više nego žalostno. Grudno odeljenje. Tu ste spominjali da imate, čekaj, mislim, nedostatak kadrova, ispričajte me. Oni su nam najkritičniji po pitanju kadra, zbog nekih odlazaka u penziju, neko je otišao u druge ustanove, tako da tu smo baš deficitarni. Nema neurologa, specijalista na tržištu rada da nekog dovedemo. Pokušavali smo nešto sa bolnicom Kovin, da pokušamo da neko dođe da nam ispomaže. Zatvaramo priču sa jednim penzionerom, jednom koleginicom koja je radila u Kovinu, pa ona dežura, tako da možemo da pokrijemo dežurstva. Oni su i kadrovski deficitarni, ali sam objekat je u jako lošem stanju. Inače, to je neka kronična boljka Pančevačke bolnice, da tih 16 ležava koliko ima neurologija je veoma malo. Mi smo, eto sad u ovoj fazi, našli jedno rješenje da jednu sobu na internom odeljenju, otprilike nekih 6 ležava, predamo na neki način upotrebu neurologiji, tako da ima još malo mesta da mogu da prime pacijente, takvih pacijenta, nažalost, sve više. Po pitanju stanja objekata, grudno odeljenje takođe je jako lošem zapuštenom stanju, traži temeljnu rekonstrukciju. Tako da, dosta toga, ne znam, očna bolnica, odnosno ambulanta očne bolnice prokišnjava i to nam je zadatak za sanaciju. Mislim da to su neki manji iznosi koje ćemo, mislim, moći da uradimo i sami do prestojeće zime, odnosno kišnog razdoblja, tako da eto, pokušavamo ono što možemo sami, tako će biti i u buduće. A za sve ovo što traži velika sredstva, tu računamo na pomoć pokrajine, odnosno države Srbije. Kakva je situacija, da kažemo, sa radnicima, odnosno radnom strukturom u bolnici? Pa mi smo veliki, znači skoro 1200 ljudi radi u bolnici, fali nam lekara i tražimo saglasnost i imamo taj neku obavezu da do 5. u mesecu šaljamo zahteve prema ministarstvu i vladinoj komisiji kad nam odobre primamo. Generalno smo mi, ne samo mi, nego kompletno zdravstvo Srbije plaća danak
ovaj embargo na specijalizacije koje je postojao prethodnih godina, bez obzira što ova vlada, a time mislim i na prethodnu vladu 2014. dala preko 3000 specijalizacija. Mi smo još uvek tu deficitarni. Sad imamo prostora za specijalizacije, ali nemamo ljudi. Dok se ne zaposle za stalno, ne mogu da dobiju specijalizaciju. Tako da radit ćemo i na tom planu. U međuvremenu smo i raspisali i dodelili zapravo 4-5 specijalizacije i dve uže specijalizacije u ovih prethodnih meseci i po dana. Tako da ćemo da svakako radimo na zanavljanju kadra, na struci, na edukaciji. Nema dobre medicine bez redovnog učenja i praćenja, tako da ćemo i to će nam biti jedan od prioriteta da, naravno, tu gde god smo vezani za politiku države i racionalizaciju, moramo da poštujemo te zakone i uredbe, to ćemo da radimo. Tako da nam svakako i tu predstoji jedan temeljna rekonstrukcija kadra, odnosno planiranje mladih ljudi koji će polako da zamenjuju ljude koji odlaze u penziju. Tako da mislim da će biti tu neki pomak, a nadam se, u ostalom, siguran sam u to i na osnovu ekspozea premijera Vučića koji je nekoliko puta napomenuo da će biti velike reforme u školstvu i zdravstvu i u smislu poboljšanja uslova lečenja i uslova boravka tih pacijenata naših na odeljenjima. Tako da nisam uopšte tu pesimista u pogledu i adaptacije bolnice i nabavke nove opreme i zapošljavanja novih mladih ljudi, kvalitetnih, tako da mislim da ćemo u narednih 2 do 3 godine, ja sam uveren da ćemo napraviti jedan ozbiljan pomak u smislu kvaliteta pančevačke bolnice. Ili ima neko deljenje da možete kažete da ste zadovoljni? Ja sam po pitanju odnosa zaposlenih prema poslu zadovoljan svim odeljenjima. Verujte, znači, tu su mnogi ljudi koji rade svakodnevno prekovremeno, čak i ne traže da im se to plaća. Znači, mi smo u situaciji, recimo, jedno od najopterećenijih odeljenja u smislu pregleda je internističko odeljenje koje obuhvata nekoliko užih specijalizacija. Mahom su to sve uže, znači, oblasti koje su jako, da kažem, potrebne narodu. Kardiologija, endokrinologija, gastroenterologija. Ljudi su svi prihvatili da rade popodne neke dodatne smene da bi te repove i liste čekanja smanjili. Očna bolnica, recimo, radi, iako samo 3 lekara u Pančevu operišu katarakte, rade sve ono što je planirano. Ortopedija ima i povećan broj operacija u odnosu na prošlu godinu. Hirurgija, ginekologija, znači, jeste da je broj ljudi smanjen, ali rade sa mnogo entuzijazma i volje, tako da po pitanju odnosa zaposlenih, ja tu nemam, ima određene stvari koje će se definisati, kao što je bilo to kožno odeljenje koje nije radilo popodne par godina, iako imam 3 specijalista dermatologije, to ćemo negde da, ali to su, mislim, manji problemi, znači najveći broj ljudi radi posao kvalitetno, odgovorno, bez obzira i na radno vreme, bez obzira na uslove u kojima rade, jer nije lako ni biti zaposlen na tom internom odeljenju kada nemate elementarne uslove za rad. Tako da pokušavamo da sad smo uspevali, nije bilo nekih većih nestašica, ni lekova, ni sanitarskog materijala, ni šavnog materijala, tako da očekujem da ćemo i u buduće samo da popravimo tu materijalnu bazu bolničku i da uspemo da unapredimo uslove života i rada u bolnici. Kad je u pitanju, da kažem, odnos prema pacijentima i desi se i da i ovde nas zovu na televiziji, kad je u pitanju, odnosno desi da je neko i neljubazan i neprijatan u nekom momentu, kako to rešite probleme? Pa, 90% tih stvari se reši dobrom komunikacijom. I mene kao rukovodioca sa zaposlenim, ne kažem, dešavaju se tako neke stvari. To je sad pitanje. Loša komunikacija bude obostrana, ne može biti nikad jedan kriv. Tako da ne kažem da i moje osoblje nekad ne izazove reakciju pacijenata ili njihove rodbine, ali generalno za sad nismo imali nekih većih problema. Svako može da se javi i dođu do mene ili do mojih pomoćnika nezadovoljni pacijenti i to krenemo u hodu. Tako da ono što nam svima fali u životu, To je bolja komunikacija. I u školi, i u bolnici, i u banci, i na ulici, i u saobraćaju. Mislim, svima nam fali malo bolja komunikacija, razumevanje onog drugog. Znate, kad bi svako uspeo da
da se stavi u situaciju svog sagovornika, onda bi mu bilo, onda bi se još manje i smanjio bi se teren za neke nesuglasice. Tako da, eto, za ovih nepuna dva meseca koliko sam na mjestu direktora bolnice, nisam imao većih primjedbi, većih i nekih nerešenih slučajeva. Znači, ono što je moglo u toku dana, ako je neko zakazan pa nije došao tog dana, odmah u toku istog dana pokušavamo da rešimo taj pregled ili već šta treba, neka dijagnostička metoda. Tako da, u principu, radit ćemo na komunikaciji, svakako i eto, da ja iskoristim priliku i da se obratim javnosti, da imaju ljudi razumevanja za nas koji smo sa ove strane, da kažem, zdravstva, da se radi jako mnogo, da se radi naporno. Mi imamo manje kadra nego pre 5 godina, a više usluga urađenih i više se usluga traži. Takva su i vremena. Širi se mogućnost dijagnostike. Naravno da onda ono što se nekad i nije smatralo obavezno, sad se smatra nekad. Kad nemate skener, onda i ne tražite skener. Sad se neki put i neopravdano traži skener, traži se rentgen, traži se mnogo laboratorije. I kad vidim koliko je tih nalaza negativnih, odnosno koliko je dobrih tih rezultata, znači da očito nekako i lekari popuste možda neki put pred željama pacijenata. Znači, moramo biti svesni ove situacije u kojoj se nađemo i ono što je bitno ipak da oni najteži pacijenti, oni koji su hitni slučajevi, svi budu zbrinuti adekvatno. Znači, recimo, prethodna subota je bila na internom odjeljenju paklena za ljude koji su bili dežurni, koji su radili tog dana. Znači, ne znam šta sve nisu imali da šalju za urgentni centar za Zvezdaru, nekoliko infarkta, nesrećnih događaja, saobraćajnih udesa i tako dalje. Tako da, kroz tu našu prijemnu ambulantu i kroz odjeljenja koja su najviše na udaru, prođu hiljade pacijenata i bude možda mali jedan procenat, da se sad ne vezujem za brojku, mali procenat ljudi se žali na neki postupak. Uglavnom su, ipak se radi o vrhunskim profesionalcima, dobrim i lekarima i sestrama i svim ostalim koji su u tom našem lancu. Naravno da za funkcionisanje ustanova je potrebna i dobra tehnička služba i kuhinja i spremačica. Znači, sve je to jedan lanac i, kažem, po pitanju odnosa ljudi prema poslu i obavezama, tu imam najmanje probleme. Kakva je situacija, kad ste već sad spominjete i celu priču oko vaših odeljenja i svega, sa vašom upravnom zgradom, vidim da ste ogradili zbog mogućnosti otpadanja fasade i slično. Razmišljate to da sanirate? Penjao sam se na tavan, to je jedan od prvih izlazaka na tavan. Situacija je vrlo loša. Evo, popodne bi trebalo da dođe državni sekretar iz Ministarstva za kapitalne investicije. Danas očekujemo posetu u dogovoru sa Zavodom za zaštitu spomenika, pošto je ta zgrada pod zaštitom države, pokušali bi da iznađemo sredstvo za sanaciju krova, da ne prokišnjavamo. Stavili smo onu traku, zato što se plašim da neko ide blizu bolnice, pa da taj neki crep sleti od ozgo. Građa je dosta trula, loša, što se očekuje nakon toliko decenija neulaganja i nepopravke te zgrade. Ako bude, a ja sam ajde uvijek neko optimista, ako bude povoljna ta situacija u Ministarstvu kapitalne investicije, onda bi verovatno pristupili jednoj rekonstrukciji zgrade s tim što bi išlo iz pozicije tog ministarstva, ne iz zdravstva, tako da ne bude neke mistifikacije toga da rešavamo upravnu zgradu, a da ne radimo interno odeljenje. Prvo, ovo je mnogo manji iznos, a drugo, ne želimo da opteretimo Ministarstvo zdravlja, odnosno fondove zdravstva time, nego bi pokušali da idemo, obzirom da je već to zgrada koja je pod zaštitom države, da ide iz tog sektora. Ako to ne bude, onda bi taj projekat koji bude izradio zavod uputili nekim možda drugim nevladinim organizacijama, humanitarnim, možda nekim ambasadama da nam pomognu sanaciji te zgrade koja je doista građena kvalitetno, jako dobro, i to je jedan od, ovako da kažem, prepoznatljivih simbola Pančeva. To je zgrada koja će za 14 godina da napuni 200 godina. Znači, bolnica je podignuta 1830. godine. I ne bi bilo dobro da ostane ovako narušenog izgleda u budućnosti. Kako saradnju imate, evo, spominjali smo to u nekoliko navrata, ali ovako konkretno i sa novom pokrajinskom administracijom i sa, kažem, novom i republičkom vladom,
ali sada po prvi put imamo neki, da kažemo, odnosno kontinuitet u politici kada je u pitanju lokal, pokrajina, republika. Vi ste donedavno bili, da kažemo, pod lokalnom ingerencijom kao direktor Doma zdravlja. Sada ste prešli na tu priču pokrajine. Sada imamo, da kažemo, jednu političku stabilnost na sva tri nivoa vlasti. Ili očekujete da će to značajno uticati na razvoj, da kažemo, kompletnog zdravstvenog sistema u Pančevu? Pričam vam posle malo, evo sad pre kraja emisije, malo i onom lokalnom dok ste bili direktor Doma zdravlja, ali sad pre svega mislim na bolnicu koja je sigurno veći problem nego Dom zdravlja koji je u protekli 4-5 godina postao stvarno jedan uređen, da kažemo, sistem u Pančevu. Ja mislim da će ta naša izborna pobjeda na svim nivoima, ta jedna vertikala, dati je jedan jako dobar doprinos i mogućnost razvoja Pančevačke bolnice. Kad pričamo o njoj, imam, kažem, dobar kontakt sa pokrajinskim sekretarom, odnosno sa vladom. Imamo poslanike, ja tu želim da se i zahvalim našim poslanicima koji su pokrajinski predstavnici u Skupštini Vojvodine, koji su već ukazivali i na javnim mestima i za govornicom na potrebu rekonstrukcije Pančevačke bolnice. Ali znam otprilike, mogu da napravim neku procenu toga šta su sve zatekli u pokrajini samo na osnovu zatečenog stanja u Vojvodini, u našoj bolnici. Tako da jednostavno ovo je neka faza dijagnostike. Moramo napraviti dobru dijagnostiku i oni i mi svi zajedno na tim rukovodećim mestima da bi mogli da izaberemo pravi lek za ozdravljenje. Tako da pretpostavljam šta se sve dešavalo i vi ste svedoci Kamenice 2 i još mnogih bolnica. I naravno da shvatam da je bio prioritet Kamenica 2 da se osposobi da ljudi koji boluju od najtežih bolesti mogu da dođu do neophodne terapije, zračenja i svega ostalo što im treba. I mislim da smo sada mi na redu. Naravno da se gradit će se klinički centar Vojvodine koji je takođe zapušten. Tako da mislim da će ta jedna dobra ekipa ljudi, kažemo od lokala prema državi, da će dati svoj pun doprinos. I da sam siguran da će u ovom našem izbornom ciklusu Pančevačka bolnica da zasije jednom potpuno novom svjetlu. Šta je ono što možete istaknete kao neke od najvećih, da kažemo, uspeha koje ste vi i vaš menadžment uspeli da napravite vodeći Dom zdravlja od 2012. godine, ako se ne varamo tako? Pa svakako to je da je Dom zdravlja Pančevo postao jedan od najkvalitetnijih, najboljih ustanova tog tipa u Srbiji. Smanjili smo dugovanja. Znate, imate situaciju da je nama, recimo, Dom zdravlja Inđija kao jedna onako istrojena kancelarija Bojana Pajtića i njegove ekipe. Nekada Bojana Pajtića. Nekada Bojana Pajtića, ali oni su bili kao nama stavljeni kao neki ovako egzemplar kvaliteta, rada. Oni su ljudi koji su dobili tu akreditaciju na 7 godina, napravili su ne znam kako. Kao Inđija je bila stalno kao neki Dom zdravlja koji bi nas trebao da nešto fascinira. Oni su doveli tu ustanu do duga od preko 300 miliona dinara. Što je za Dom zdravlja. Mene boli glava u bolnici sa 130 miliona, a bolnica Pančevo za Dom zdravlja Inđija je otprilike kao odnos ne znam, Beograda i Inđije, otprilike, mislim. Ali i nije mi sve jedno kako ću da ispunim sa tim. Oni su došli do 300 miliona duga. Pančevački Dom zdravlja je prepolovio dugovanje od prethodne 4 godine, obnovio maltene sve objekte, nisu svi do duše došli na red, neuporedivo podigli kvalitet života i rada i za zaposlene samim tim i za pacijente, dobili akreditaciju na 3 godine za koju sam uveren da će sada krajem ove godine ili početkom naredne, kada to ističe, dobiti na 7 godina, napravili jednu potpuno drugu organizaciju priče uvođenje naše centralne sterilizacije koja nikad nije postojala, obnovljena delom oprema, kupljeno više nego za prethodnih 20 godina, i EKG aparata i kolposkopa, nekoliko vozila u hitnoj pomoći. Potpuno jedna organizacija rada, drugačija, koja je bez obzira na opet smanjen broj ljudi, na ogroman broj usluga koje smo radili, znači ekonomski parametri, sad je bilo 7 dana, vanredna kontrola Fonda za zdravstveno osiguranje, da nisu našli ni jednu zamjerku. Znači sve je rađeno transparentno, sve je rađeno u skladu sa zakonom o javnoj nabavci, nije bilo nenamjenskog trošenja sredstava, rešili smo
jednu ovako zubobolju, da kažem, sa stomatologijom, čija je bila situacija kad sam došao tamo sa 4 miliona duga samo za opremu, sa 70 neugovorenih ljudi, mi smo uspjeli. Jesmo imali teških momenta i blokade računa uz pomoć budžeta grada, uz pomoć Ministarstva zdravlja, da krajem prošle godine svedemo taj broj na željen broj i da ta služba može da funkcioniše. Ono što se naruči, to se odmah i plati. Znate, nam je bio problem 4 miliona duga za stomatološki materijal. Mi pošaljamo naručbenicu za 500.000, platimo zapravo 500.000, dobijemo materijal za 100.000, 400 dana skidanje duga. Dok smo došli na tu situaciju da budemo, i kad sam obećao tim nekim predstavnicima 2013. da ćemo do kraja godine da dođemo na nulu, da platimo ono što uzmemo, oni su se onako ironično nasmijali. Neke su bile firme iz Novog Sada, da bi nakon ove godine poslali čestitku da su potpuno zatečeni time da mi jednostavno kupimo, platimo, a nemamo valutu, nemamo čekanja. Znači, sa jednom organizacijom medicine rada, da smo imali jedan dobar prihod, dosta obavljenih pregleda, sistematskih pregleda, sve to je dalo neke doprinose, tako da smo mogli svojih sopstvenih sredstava da servisiramo mnogo toga. Je vidite vi prostora i da li postoje još te prostora na nekim poljima saradnje između bolnice i doma zdravlja? Kako da ne, mi smo upućeni jedno na drugo i komplementarni smo. Znači, i ja sam, bez obzira na neke možda i razlike političke prirode sa rukovodstvom bolnice, nikad nisam vežao toga da dom zdravlja bude maksimalno kooperativan, da kažem. Znači, i uskakali smo maksimalno, ne znam, prilikom kvara skenera kad se pojača broj pacijenata transporta. Za Beograd mi smo davali vozila i ljude da to rade, da se olakša bolnici. Znači, i sad postoji, naravno, mi smo imali već par sastanaka zajednički sa rukovodstvom doma zdravlja, gdje još nema direktora, ali ima ljudi koji su zaduženi za organizaciju posla, naravno, pa oko tog informacijenog sistema zakazivanja pacijenata, pošto prvi pregled kod specijaliste zakazuje izabrani lekar, naravno smo došli, smo seli svi zajedno, ajde da vidimo ljudi gde su nam vruće tačke. I on ima problem kad ne može, ne znam, iz omoljnice da zakaže pregled u očnoj bolnici. Onda sednemo svi zajedno da vidimo šta je to što nas muči, da to rešimo, tako da bude pacijentima pre svega bolje, a samim tim i nama. I nama je lakše kada imamo manje primedbi, manje neugodnih situacija, kada ljudi, da kažem, prođu. Mi smo u Domu zdravlja, recimo, postavili jednom organizacijom službe pravilo zlatnog sata, a to znači da pacijent koji ima infarkt srčane srca, u roku od 60 minuta često puta bude od svoje kuće prevezan u Zvezdaru gde se stavlja stent. Znači, i to je recimo neophodno. Znači, hitna pomoć koja reaguje vrlo brzo, najbrže što može, dovozi pacijenta u prijemnu ambulantu, tamo ga sanira naša služba, kardiolog, i ponovo se uključuje hitna pomoć koja ga transportuje. Znači, to smo imali i već danima i dobijemo pohvalu tih ljudi da dovozimo pacijenta u roku od 60 minuta od momenta poziva hitne pomoći. Kada su idealni uslovi da se taj stent stavi, da da puno svoj doprinos i da taj čovjek bude spašen. Evo i za kraj, kako vidite zdravstvenu politiku na lokalnom nivou? Pa, mislim da smo tu uspjeli za prethodne 4 godine, zahvaljujući dobrom razumevanju ljudi u gradskoj upravi, bez obzira na one promjene vlasti i koalicije. Mi smo nekako, mislim da je zdravstvo uvijek imalo jedan dobar položaj i da je Pančevo i tu, kad se priča na nivou Republike, prepoznato kao jedan grad koji brine o svom zdravstvu. Meni je žao što, recimo, administrativno ne može grad da bude osnivač bolnice. To je sad neka druga priča. Mislim da bi bilo normalno. Najbolje bi grad vodio račun o svojoj bolnici. Mi bi, da imamo tu situaciju kao što smo imali sa Domom zdravlja, sigurno još brže i lakše mogli dovesti ovu bolnicu na nivo koji joj pripada. Tako da ja za ove prethodne 4 godine, a pogotovo sa dolaskom Saše Pavlova za gradonačelnika, pa i ono vrijeme kada je bio zamjenik, a faktički je tu bio nam sa našim većnicima za zdravstvo, nismo imali problem. Znači, sve što su mogli, ljudi su izašli u susret, prepoznali su potrebu. Mi smo naravno tražili ono samo što je i neophodno potrebno. Imali smo neuporedivo bolju kontrolu sredstava.
Tako da smo mi imali situaciju, znate, da se podsjetim na 2012. ambulanto Ivanovu, izgradnja je koštala kao stan na Crvenom krstu u Beogradu, znači 1400 evra po kvadratu. Mi smo u vrednosti te jedne ambulanto Ivanovu sredili dve velike ambulante, duplo veće, zato što nam je cena bila 4 puta niža. Ali je bilo naše, znači, u Domu zdravlja da kontrolišemo svaki dinar koji nam je ovaj grad dao. I tu se napravio prostor da se kupi nova oprema, da se kupe vozila, jer to je sve ranije koštalo jako, jako mnogo i mnogo višestruko skuplje nego što bi trebalo. Od nabavke opreme, nekih čuvenih vaga i EKG-ova koji su koštali svi za recimo za 50% više nego što su na tržištu. Kad smo to uspeli, uvezali, zatvorili te rupe da nam se odlivaju pare, onda je svaki dinar iz gradske uprave našao svoju svrhu, onda smo uspjeli recimo da uvedemo i pregled specijalista po naseljenim mestima, obilazak škola, fabrika sa predavanjima, sa preventivnim centrom smo podigli učinak za 200%, što je cilj na kraju primarne zdravstvene zaštite, da se najviše bavi preventivom, bolje sprečiti nego lečiti. Hvala vam što ste izdvojili vreme, što ste bili gost televizije Pančevo. Hvala vam. Hvala vama što ste nas pratili. Ovo je bio direktor opšte bolnice u Pančevu, dr. Slobodan Ovuka. Još jednom hvala vam što ste nas pratili. Ostanite uz kanal televizije Pančevo. Prijetno.